A što je Rešićka radila, to ne znam. I meni iza leđa kao stonu sad. Još je pretila posle kao da me se ono direktno, ako sam dobro razumela, da slučajno ne kaže. Na šta je mislila Rešićka koju Mateja izdala mene da neće nju da izda? Ne. Pa se upustila u to. Šta je njegov izdala mene oko svega ovoga, neće nju. Šta je Rešićka cilj da izda? Pa ja ne bih mogla se upustim sa tobom u nešto, ako znam da si ti njega... Da, Mateja je u nekom trenutku, da li sam dobro skontao, nisam siguran, u nekom trenutku kao... rekla kao da sam možda ja namestio njoj. Verovatno poturio Anitu ili šta? Ne, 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 bila je ono, Dilajn, i snimila čerke kako nije nas prozvala imenima, ali to razumeš i mi čitile komentare i Jovana vidi Matea da je bilo nešto na našoj strani i ja sam zapamtila Mateju, znam je sa TikTokom, ovom tomu ja i dodam na Instagram jer sam znala, pratila sam ja klipove i to. Ja, Bože, Jovana je normalno. I dodam je i zapratimo se i tu posle nekog vremena počnemo se da pisamo i ja sam njoj odgovarala na story, nije Mateja meni, nego ja sam njoj odgovarala na story i tu nešto počeli se sprdamo skroz ovako nešto, nikakvo muvanje, ništa i posle nekog vremena tu je počela neko peckanje i tako se počelo, tu niko ništa nije mogu da namestim. Da, i poruke te sa Ivana u svoju. Ne znam, jesam ne rekla, jesam objavljena. Objavljena. Da mu je rekla da mi kaže da znam da nema veze. I kaže sve što su ulazili ljudi iznosili, ono sa strane ću da su muljali da ima. Ja ne mogu da verujem da su onda rešili da te... Zamisli, toliko hrabar neko budeš da tebi dođe, dovede u standard. Zamisli, tvoja hrabrost će biti. Još Mateo, druže se znam. Pa to ti kažem. Tu je dovela nekog frajera, druže, prespane. Okej, možeš ono, boli me dupe. Da, da je nešto nevezano. Druže, ti dovedeš Mateo gde gori sve živo, nebo i zemlje. Druže, ti dovedeš nekog koji je u centralnom dešavanju oko svega toliko od mene u stan. Koji ima veze sa realitijem, koji ima veze s televizijom i ostalo. Druže, ona se baš igra, baš se ozbiljno igra. Ali ne samo sa mnom, baš se ozbiljno zaigrala. Sve, druže. Pa... To ćemo o tom potom. Mogu da možda je štiti Bog Otac, druže. Da vidi Bog Otac, da vidimo i te, da istražimo i te ljude koji je štite, da vidimo ko su. Davno je tako što, nego tako pretivo. Druže, udaraš na sve nas, u kompletu, ovde Rešićka. I šta je cilj? Šta je cilj? Paša vidi da isplataš da. Ne, samo što je cilj. Ubeđen, da se ti baciš pod nogu. Ti sam najlakša da on prijaviti ja nama druže, tamo pa da se on... Ali, da Marko ide pod nogu, ne razumem. Ne znam, ne znam, ko zna šta se tu... Ko zna šta ne je znam, tu se... Ne znam, ja sad stvarno ne znam. Petljeno i munjeno, otko? Ja pojma ne znam, ja ono što je bilo moje, ja sam priznala, brate. Koji je bio meni blizu, baš toga da namestiš mene, ne razumem. Toga što se ti namestaš mene, to znam. Što si ti otišao pored? Pa šta ona ima od svega toga da namesti mene, to meni nije jasno. Okej, on tam da opere sebe, ali što se ona uvrzla u to nije mi jasno? Da se pere, ali što je radila to sve da mora da se pere, to je poenta. Možda nije imala, ne znam, možda je ona počela pa se... Pa je otišla za u tri ili lijepe, pa razumeš? Ko zna? Samo možemo nagađamo. Šta, da zataška svoj slučaj s Mateom da ga prebaci na tebe pa uvali mene? Šta, ne razumem? Pa... Ma šta ona da pere sebe, ne razumio, što je tebe guralo u sve to, to mi nije jasno. Ovdje, dakle je Sandra u cijeli tih priči? To pa tek. Pa. Ne. Pa tek. Da li ovim pere neke svoje stvari sa tom devojkom ili šta već, ne znam. Ne znam.